pravo. Kraj godine je i banana treba se zaštiti da se spremi za zimu. Pokazat ću vam sad kako se to radi. Srpom ili nečim oštrim presečite je. Dovoljno je na neka 20 cm od zemlje. Ovo se sad baca. Ovaj deo koji ostaje, taj deo treba da pripremimo za zimu. To ćemo da uradimo na sledeći način. Slamu stavljamo preko ovog dela koji viri. Ovako. Na taj način utoplimo bananu. Da ne promrzne. Eto, neki pola bale slame je dovoljno. Uradili, sad trebamo najlon. Evo, ovde. Stavimo ovako preko. Prekrijemo. Evo ovako. Šuškamo sa svih strana. Eto, to je sasvim dovoljno da preživi zimu. E sad, da to vetar ne bi oduvao, ja stavim sa strane zemlju. Svih strana, znači, ravnomirno. To je to. Onda nogom zagazite. Da tu ne ulazi voda i da nema vazduha. A ovaj najlon preko zime, koliko god da bude snega i hladnoće, svaki sunčev zrak koristi da greje koren banane ili panj banane, što je najbitnije. Bitno je, znači, kod banane da preživi preko zime taj koren ili panj. U proleće ona pusta tu gdje je presečena, kreće da raste nova. Znači, ovaj najlon je bitan da bude kao u plasteniku. Malo te nefe kad se tako ne bašite. A ujedno štiti da, kad se sneg topi, kad pada kiša, da ne kvasi i da ne mrzne dole. Eto, to je to. A ovaj deo
ovaj deo koji smo presekli, morat ćemo nažalost da bacimo. Nažalost, ali tako svaki godin. To se baca. Toliko od mene. Pozdrav i ćao.